Evo, dragi gledaoci, predstoji nam jedno zanimljivo i lepo uključenje. Moja koleginica Jovana Jović nalazi se u gradskoj biblioteci. Tokom letnjeg raspusta, osim što deca koja su na raspustu imaju preporuku i da pročitaju nešto, i svi mi koji krećemo negde na putovanja i koji planiramo odmor, i nama treba neka preporuka za čitanje. I Jovana, na pravom si mestu. Ko je to lako štivo i šta to možemo da čitamo tokom odmora? Dobar dan, Ema, tebi zapravo i svima u studiju i realizaciji. Ja se trenutno, kao što si i sama najavila, u gradskoj biblioteci. Leto je počelo, godišnji odmori, letnji raspust za decu takođe, i svi mi, pored razonode, putovanja na moru, banji, planini ili čak neko ostaje i u gradu, neće imati prilike da putuje, volimo da izdvojimo vreme i da se družimo sa knjigom. Zato sam ovde sa dobrim razlogom. Došla sam da popričam sa našim vranjskim bibliotekarima, da vidimo šta to ljudi vole da čitaju, šta vole srednjoškolci, studenti i šta vole penzioneri da čitaju. Pa evo, sa mnom je Jasmina, inače bibliotekar Vranjske gradske biblioteke. Dobar dan, Jasmina, kako ste? Dobar dan i dobrodošli u biblioteku. Dobro je, malo toplo, ali bitno da je radno. Naravno. Reci mi, šta vole deca da čitaju? Kao što sam i malo pre napomenula, završen je letnji raspust, zapravo počeo je letnji raspust, ja se izvinjavam. Ljudi vole da letuju, svi mi volimo da ponesemo neku knjigu, da spakujemo u koferu i da se opustimo na ležaljci dok čitamo. Pa reci ti meni, šta vole ljudi da čitaju? Šta vole srednjoškolci i studenti? Pre svega bih rekla ovako da deca, počet ćemo od najnižeg uzrasta, tu su stripovi, to je sad dosta popularno, lektire su jako tražene, dnevnik Šonjavka se uzima, to je što se tiče dečijeg odeljenja, studenti, srednjoškolci, penzioneri, odrasli, ima tu od svega pomalo. Od ovih najpopularnijih knjiga, mi smo osluškivali naše korisnike i njihove potrebe, pa smo u skorije vreme nabavili onako šarenolike su naslovi. Jedan bih izdvojila jednog autora, Lena Manda. Trenutno nemamo kod sebe da bismo vam pokazali, jer sve su knjige na čitanju, 4 naslova od nje, Put u Veneciju, Zelena haljina, Pismo od zlata i Kafa na užarenom pesku. To je onako baš lagano štivo. Pored toga, mogu da izdvojim par knjiga. Ljiljana Habjanović-Đurović i njeno Ostroško trimirje. To su, trenutno su sve tri tu. Inače, ona uglavnom uvek na čitanju. Zatim, Miodrag Majić i njegova tri naslova. Jedan je trenutno kod mene Deca zla. Pored njega, Ostrvo pelikana i Rudnik. Rudnik je jedna od novijih sada, zadnje koje nam je stigla. Preporuka, pa možemo, možda Normalni ljudi od Runija ili Muzika i tišina. Ovo je neki 18. vek otprilike. Ima istorijskih romana. Bulić se čita dosta. Bulić i te istorijske, vidim da penzioneri onako baš preferiraju. To vole da čitaju. Malo pre ste napomenuli Put u Veneciju. U našem razgovoru pre samog uključenja rekli ste mi da su to ljudi tražili. Recite mi nešto više o tome. Znači, ljudi imaju pravo, ako je to žele, neko delo da se pojavi u biblioteci. Ispričajte mi nešto više o tome. Dolaskom samih korisnika kod nas mi uspostavljamo i neki vid komunikacije. Tačno znamo ko od korisnika šta čita, šta voli da čita. Mi kao biblioteka nismo u mogućnosti da sve svima baš onako izađemo u susret, prostorno je neizvodljivo, ne možemo sve to da smestimo, finansijski isto takođe, ali uglavnom gledamo bar pomalo i ponešto da pružimo svakom od njih. Lenu Mandu su tražili, mi smo to izdvojili sredstva, kupili, dosta se traži, čita, imamo dosta rezervacije za nju, tako da to je baš onako neko laganije štivo.
U našem razgovoru isto malo pre ste napomenuli da ste imali u planu eto, da angažujete srednjoškolce vezano za čitanje. Šta ste uradili po tom pitanju? Jednom prilikom sam bila kod vas u televiziji, to je bilo u najavi, eto mogu da se pohvalim sada, da smo uspeli u tome. Učenici medicinske škole i gimnazijalci su nam bili skoro, pa ja mislim da smo nekih 3-4 radionice održali sa njima. Na jednoj od tih radionica oni su donosili svoje pismene radove, koji su bili izuzetno jako dobro napisani, pa smo se i time bavili. To je bilo i povodom nekog značajnog datuma, ili smo se ovako dogovarali, održavali su časove kod nas, časove srpskog jezika, tako da eto, jedan veliki plus, jedno veliko bravo za sve mlade koji su se uključili u to i opet ih pozivam ovom prilikom da dođu u biblioteku. Vrata naše ustanove su otvorena od 8 časova ujutru do 19 časova radnim danima i subotom od 8 ujutru do 13 časova. Evo, kao šlag na tortu, recite mi onako za završnicu jednu, koje delo onako je baš za leto da ga ponesemo na putovanju po vašem izboru? Pa neće to biti samo jedno delo, to ima dosta toga. Evo, ja sam neke 4 knjige otprilike izdvojila i mogu vam reći da možemo da preporučimo možda Šlink, Žena na stepenicama, Marone, jedan od novih autora, Običan momak, isto Marone sitnice koje život znače i Starnone pertle. Možda bismo mogli, ove naslove mi je onako primamljivo, pa možemo jedan delić da pročitamo o samoj knjizi, sitnice koje život znače. Naravno, što se meni tiče. Usamljeni činik Čezare penzionerske dane provodi mirno uz alkohol i džangrizanje. U društvu vremešne prostitutke Rosane. Nikada nije preterano mario za ljude oko sebe, ali sada, na zalasku života, postaje svestan patnji s kojima se suočavaju njemu bliske osobe. Njegova ćerka ima probleme u braku i to ne želi da prizna. Njegov sin Dante je gej i nikada mu nije to rekao. Tu je Eleonora, stara mačkarka koju pokušavaju da izbaci iz stana, Marino koji već godinama nije izašao napolje. I Ema, prelepa mlada žena, na čijem se licu povremeno vide modrice. Dirnut njenom patnjom, Čezare će shvatiti da je vreme za korenite promene u njegovom životu. Ovaj sebični namćor počeće da otkriva sitnice koje život znače. Eto, mogla bih i jednu poruku na kraju reći, da u stvari svaki deo iz ovih romana je donekli naš svakodnevni život. Svako od nas se pronalazi u nekim od njih, pa eto, toplo preporučujem svima da dođu u biblioteku i ove letnje dane provedu kvalitetno čitajući knjigu. Ema, reci mi, da li ti imaš neko pitanje za mene dok sam ovde, eto, u divnom okruženju? Evo, Jovana, ono što mi je palo na pamet, s obzirom da ste nam dali dosta preporuka, zanima me da li možda sada kad je letnji raspust više dece ima u biblioteci u odnosu na period dok traje školska godina? U redu, evo, pitaću. Recite, s obzirom da traje školski raspust, da li je povećan broj dece, odnosno posetilaca u biblioteci, ili je taj broj smanjen? Povećan je broj. Što se tiče sezona odmora, odlaska na more, kao što ste i sami rekli, na bazene, ako ste na bazen nosi ove knjiga, jeste deca. Uglavnom, u stvari, povećan je broj sa svim kategorijama. Ne mogu baš posebno da izdvojim, ali dobar je odaziv naših korisnika. Eto, Ema, čula si odgovor. To je toliko što smo eto hteli da prenesemo jedan delić atmosfere iz ove gradske biblioteke. Znači, leto je, dolaze ljudi i penzioneri i studenti i srednjoškolci, pa čak i deca, i praktikuju da pored obavezne školske literature vole eto da pročitaju neko lagano pitko štivo. Studio. Jovana, hvala ti puno, naravno hvala i tvojoj sagovornici i hvala vam na svim ovim knjigama koje ste izdvojili za nas. Eto, imamo sada dobre preporuke za čitanje.